se ne smeš da pošalješ, jebe. Ko zna ko je 12. Rastegni ga jebe, smunite. On trči ciglu na njega. Ova ima pičketi. Vidi sad ovo, evo sad suzika opet. Sad ćemo tražiti od suzike svi. Nije. Hoću to da vidim, daj pošalji kitu. O, lep te jebo. Nema tu druge, moraš... Uzi makni moraš telefon, slike ja, i pošalje, posle izbriši sliku. Vesna je prava. Ta se udara kao... To kad se budem kupo, onda ću. Ej, Đole. A, da, da, a od koga ćeš telefon uzeti? Đole. Od tebe. A, ja neću da maziš e, telefon onda. Ta Vesna voli u šupak, ja ti garam. Idemo se, ja tražiš ti kurca, brate. Daj mi... Šta tebe?